Pozdrav svima! Danas imamo poruku za određenu grupu ljudi. Univerzum želi da čujete nešto, da vidimo za koga je pre svega ova poruka. Ovo je poruka prvenstveno za ljude koje muči nešto iz prošlosti. Prva poruka koju vam univerzum govori jeste da spalite prošlost, bukvalno. Da vam to bude jednostavno gorivo za neke nove stvari, za budućnost, umjesto da vas otežava i da vam kvari vaše planove, vaš sadašnji život, da živite u prošlosti umjesto u sadašnjem trenutku. Ako trenutno razmišljate o nekim prošlim događajima koji vas muče, ili se zbog nečeg kajete, ili jednostavno niste zadovoljni kako nešto ispalo, mislite da ste mogli možda drugačije nešto da uradite, zaboravite na to. Hajde da vidimo šta u ovom čitanju ima još za vas. Izvući ćemo još karta. Ovako. Snaga. Ovdje je potrebno velika unutrašnja snaga. Mnogo je važnija od spoljne manifestacije snage, od svađe, od rasprave. Ako ste imali neku neprijatnu situaciju ili neku svađu, prevaziđite to dostojanstveno. Ne mora vaša reč da bude poslednja, ali javlja mi se bukvalno rečenica pametniji popušta. Znači, to što nećete nekome da odgovorite na uvredu i što nećete da vičete i da se svađate i da nastavljate dramu, ne znači da se povlačite ni da ste slabiji, nego prosto znači da imate unutrašnju mudrost i snagu da obuzdate svoje strasti, svoje negativne emocije i da jednostavno savladate tu negativnost i tu ružnu situaciju tako što ćete jednostavno svojom unutrašnjom snagom tiho i mirno krenuti dalje. Da vidimo još. I vi imate šansu za novi početak. Ova poruka verovatno jeste tu da vas podsjeti, odnosno da vam najavi novi početak. Ali to nije bilo kakav početak. To je početak koji u vama budi novu volju za životom, iskru novu, koji može da zapali vatru novih planova, ideja, ciljeva, volju za životom. Pred vama je taj neki početak, znači nešto će vam se ponuditi, nešto novo će se pojaviti i možda je upravo zato jako bitno da dostojanstveno pređete preko nekih stvari koje vas muče iz prošlosti i da ih zaboravite kako biste bili spremni za to nešto fantastično što može da se pojavi uskoro. Da vidimo još. I još jedan početak. Ovdje je sad reč, znači ovdje dolazi do neke nove komunikacije. Znači sledi neka nova komunikacija, neka vest, neki poziv, neki glas ili neka ideja, neka misao koja će dosta toga da promeni. I veoma je moguće da će vam upravo to dati taj podstrek da spalite prošlost, da se savladate od dalje bilo kakve patnje, svađe i drame i da sa svim srcem i strašću posvetite novim počecima. Ali, znači, to će da bude izazvano, prouzrokovano verovatno nekom vrstom
vesti, poziva, glasa od nekog o nekom početku ili poziv za nešto novo, nešto tog tipa. I to će u vama probuditi tu novu iskru i varnicu. Da vidimo dalje. Ove dve karte. A kakva kombinacija? Kakva fantastična kombinacija. Imamo, znači, 10 mačeva, koja u klasičnom tarot deku je predstavljena onim nesretnim čovekom koji je izboden sa 10 mačeva u leđa. Ovo je definitivno kraj vaše patnje. Ovo je definitivno poziv da shvatite da gore od ovog što je bilo ne može da bude. I da jednostavno došlo je do kulminacije neka situacija negativna, povredio vas je neko, nešto vas je povredilo. Jednostavno sve to što je bilo negativno je došlo do nekog vrhunca. I tu je kraj. Od tog momenta, od ovog momenta vas čeka 3 pehara, vas čeka radost, druženje, proslava, olakšanje, opuštenost, lepe emocije, bezbrižnost, razigranost. Vi ćete konačno da se rešite tog tereta prošlosti, koliko ja vidim. I savjet je da se družite što više, da se viđate sa prijateljima, sa ljudima. Ako dobijete neki poziv, iskoristite obavezno priliku, iako vam se ne ide, iako niste raspoloženi, iako se osjećate kao da vas je 10 mačeva izbulo. Skupite svu snagu, izađite među ljude, družite se, komunicirajte. Tu vas čeka neka nova iskra, neka nova mogućnost. To može da bude bilo šta, i ljubav, i posao, i putovanja, i nova druženja. Ali u svakom slučaju imate šansu da vam se život promeni, jer imali ste neko loše iskustvo i to vas je dotuklo, ali jasan je poziv da treba da tu prošlost jednostavno zaboravite. Da vidimo još. Da vidimo ovako malo detaljnije nešto, eventualno neke Lenormand karte. Šta još treba da čujete? Opet, znači, ovo je kraj. Kraj. A onda imamo nešto novo, lepo. U svakom slučaju, ukoliko ste doživjeli kraj ljubavi, onda je ovo definitivno poruka jasna vama da zaboravite na to, da ne ostajete u prošlosti. Možda se vi još nadate nečemu. Nemojte. Čeka vas nešto bolje. Da vidimo još. Stvari će krenuti da se menjaju, da se kreću ka svetlosti, ka pozitivnoj energiji, ka nekim lepim stvarima. Ali morate pre toga vi da odlučite da ne želite više da živite u prošlosti i da jednostavno da raščistite sa tim da ste spremni za neke nove početke. Da li ima još nešto što osobe za koje ovo čitanje treba da znaju? Imate onako, boga mi, neke finansijske, neko obilje. Biće obilje nečeg dobrog, pozitivne energije i, boga mi, ovde vidim i novac. Neki novac stiže definitivno. Puno pozitivne energije, sunca, druženja, para.
I ja vidim ovdje da vi stupate u kontakt, odnosno počinjete da se družite sa nekim ljudima koji su više na vašem nivou. Znači, ako ste imali kod sebe neke možda lažne prijatelje ili neke besmislene, da kažem, komunikaciju, neke tračeve, bez ikakvog cilja, bez potpuno beskorisno provedeno vreme, da kažem. Ako ste s takvom vrstom ljudi imali prilike da se okružite, vama sad sledi neki malo dublji razgovor. I da li se pojavljuje sad neki novi krug ljudi ili neka osoba jedna, svejedno, prosto okrećete se ka nečemu što ima smisao. Više niste spremni, odnosno više ne želite da se bavite stvarima koje nemaju dušu i koje nemaju dubinu i koje nemaju smisao. I ne želite više da trošite svoje vreme na to. Da vidimo još. Kamelija kaže sudbina. Sudbinu ne treba da tražimo u zvezdama, nego u nama samima. Znači da ste vi ti koji treba da napravite korak ka željenoj sudbini, ka onome što želite, a to da ne možete tako što ćete živjeti u prošlosti ili što ćete i dalje razmišljati o tome šta nije valjalo u prošlosti. Tako da imate, znači, poziv da se trgnete, da spalite prošlost, da prihvatite pozive, bilo kakva druženja, jer tu vas čeka promjena situacije, znači tu počinju stvari da se kreću. Tu dolazi do novog priliva, nove energije, samim tim to donosi obilje. A kada ste vi dobro, onda su sve stvari oko vas bolje. Stiže više novca, stvari se na lakši način obavljaju. Tako da ovo vam je bukvalno šansa da sada presečete to, ukoliko živite u nekim prošlim negativnim sećanjima. Jer sada je šansa da se javi nešto i definitivno javlja se nešto novo, ali na vama je da to prihvatite, jer vi na kraju krajeva odlučujete o svojoj sudbini. Ona vam nije zapisana i zakucana. Vi imate moć da upravljate na koju ćete stranu. Da vidimo još. Šta treba da čuju ovi ljudi? Ovo je, znači, sad je taj trenutak prelomni. Taj prelomni trenutak, i to me opet vraća na ovu kartu, znači kada je totalni mrak, došlo je do kulminacije nekih ružnih događaja i sada imate utisak da ste u nekom vakumu, da se ne dešava ništa, a to je upravo ona situacija iz koje možete da kreirate bilo šta. Znači, vi ste onog momenta kada raščistite sa prošlošću, vi ste prazan list hartije i možete da crtate ono što vi želite. Nešto novo. Znači, kod vas je sada taj trenutak. Razmislite o tome i vidite kako možete na najbolji način da kreirate svoju budućnost bez obzira na to što se dešavalo ranije. Ja vas puno pozdravljam i želim vam sve najbolje. Pretplatite se na kanal 39 Tarot ako niste, da biste dobijali više informacija kad se pojavi neko novo čitanje. I vidimo se uskoro.